I pored dosta bolje igre od one koju su pružili prošlog vikenda u Kruševcu, fudbaleri Radničkog nisu uspeli da ostvare pozitivan rezultat u duelu sa još uvek neporaženom ekipom Radnika iz Surdulice. Gosti odličnu akciju u 13. minutu krunišu pogotkom Milovanovića, što im je bilo dovoljno da odnesu sva tri boda iz Šumarica. Pretio je Radnički u nastavku meča, ali je to bilo nedovoljno da se preokrene rezultat. Prvo poluvreme rešili smo jednu situaciju, postigli smo gol, mogli smo da postignemo i drugi, nismo. Već u drugom poluvremenu bila je druga slika na terenu, Radnički je potpuno dominirao. Mi smo negde i svesno prepustili njima posed, prepustili smo im to da oni imaju loptu, da kontrolišu igru, ali smo negde defensivno dosta dobro odigrali i nismo dozvolili neku ozbiljniju šancu, bez obzira što su oni, kažem, imali posed svih 45 minuta u drugom poluvremenu. Šef struke Kragujevčana Vladimir Radenković nije bio zadovoljan rezultatom, ali ga hrabri, kako kaže, očigledan pomak u igri i pristupu njegove ekipe u odnosu na duel sa Napretkom u prošlom kolu. Jedino što mogu, eto, malo da zamerim, jeste zadnjih 20-15 minuta, gde smo hteli, onako iz neke nervoze, da dugim loptama, prebacivanjem, dođemo do gola, a tu je Radnik i najbolje pripremljena te duge lopte, udarce, skokovi i tako dalje. Tako da tu malo nam je falilo neke mirnoće, ali sve o svemu meni lično igra raduje i daje mi neku nagodu da će danas to, da će sutra to biti sve bolje i bolje. Ovo je drugi poraz tima sa Čikadače u dosadašnjem toku Superlige Srbije. Priliku da popravi utisak, Radnički će imati narednog vikenda kada će se sastati sa ekipom TSC-a.